zahtjeva, jer smo ranije godine imali problema sa prečitanjem nekakvog prezimena. Ajde dok kolega Popijana kada ćemo te. Moje ime je Ivana Polnović i ja sam prvo kino kadrista. Jo? Anglista. A čije ti mjene za foto? Živković, ovo na prvenu ženje je preko da je to. Mijem se je vlaško i to što je. Kako? Ja se je. Imamo, ovaj, to je zamišljena tako da ja dođe vama i da se te znate. Pa smo rešili da kroz praksu ćemo proći celu ovu.